Ubistvo tinejdžerke Noemi Livojev početkom leta bilo je tragičan povod da pitanje pozicije trans zajednice u Srbiji bar na kratko dospe u žižu interesovanja javnosti. Usledili su odgovori koji se mogu podeliti u dve grupe. Nekontrolisana mržnja u većini i tek nešto insistiranje na tome da se položaj ove manjine konačno ozbiljno sagleda i poboljša. Čak je i simboličko mesto pomena na stradaloj devojci iste večeri oskrnavljeno. Učinili su to tinejdžeri i njenih godina. Slučaj je prijavljen, reakcija je izostala, a šira javnost je na društvenim mrežama izjasnila se vrlo jasno. Zašto bi nas se ticalo to što je peder ubio pedera? I posle smrti transrodnoj osobi je osporeno pravo na identitet. Ona nije i ne može biti žena. Kada okrenete reflektor ka onima koji se služe jezikom mržnje, dobijate samo uobičajene fraze o pogubnoj ideologiji sa zapada, dok, s druge strane, podrška je uglavnom stidljiva i odmerena. Što nam nedostaje da bismo zaista razumeli ove ljude? Empatija, znanje ili hrabrost? Ovde smo da o tome progovorimo glasno. Sa nama su večeras Marija Ratković iz Centra za biopolitičku edukaciju. Dobroveče, dobrodošli. Goran Miletić, pravnik, direktor nevladine organizacije Civil Rights Defenders. Dobroveče, dobrodošli. Nore Janković iz kolektiva Talas TIRV. Da krenemo zapravo od onoga što je suštinsko pitanje. Zašto su transrodne osobe zapravo najmarginalizovanije, najugroženija manjinska grupa u Srbiji, odnosno šta je u vezi sa ovom zajednicom toliko strašno i toliko neprihvatljivo? Izvoli, Marija. Teško pitanje, a sa druge strane i lako, zato što u našem društvu generalno manjine su u velikom problemu. Dakle, jednostavno, taj teror većine je vidljiv na svakom koraku i naše društvo zaista pati od povećanog obima nasilja, što smo svi bili svedoci ove godine. I onda nekako postoji taj moment manjka solidarnosti sa onima koji su u veliku, ne znam kako bih to rekla tačnije, najmanja manjina, dakle onih ljudi kojih u društvu jednom ima brojno najmanje, nekako trpe taj udarac celog društva i za njih nema ko da se založi. Zajednica je već opterećena nasiljem, siromaštvom. Kad kažem nasilje, to je jako bitno da kažemo pre svega ekonomskim nasiljem. I onda prosto u tim uslovima postaju sve nevidljiviji i nevidljiviji i onda dolazi do tih izliva, kao kažem, mržnje koja je, kao što ste i pomenuli, ogromna većina. A da li je baš transrodnost ono što najviše odudara od patrijarhata? Pa nisam sigurna. Mislim da od patrijarhata odudara sve. Mislim, doslovno naš život odudara od patrijarhata. Savremen život odudara od patrijarhata. Ne bih tu izdvajala transrodnost kao posebno nešto što može iritirati, zato što smo videli da patrijarhat iritira doslovno sve. Znači, na Twitteru možemo svakoga dana da beležimo šta je tog dana neke čuvarke patrijarhata iznerviralo. To je pogodilo. Žene koje rade sve. Da. Gorane, to je došlo čak do toga što je vrlo interesantno. To nije samo inostranstvo, nije samo na zapadu, nego i kod nas kažu izbacite T iz LGBT akronima, odnosno skraćenice i bit ćete prihvaćeni. Šta to znači? Pa to je sad opšta ideja da stalno postoji ta većina građana Srbije koja treba da određuje kakvi bi treba da budemo. Dakle, ja mislim da je problem u svemu ovome mnogo dublji. U Srbiji, uopšte u ovom regionu, na bilo koji način kada se drugačiji, to sad više i nema pitanja, nije vezano toliko i sa trans osoba, kada se drugačiji na bilo koji način, od najmlađeg doba, dakle od obdaništa, osnovne škole i tako dalje, ti si u opasnosti da trpiš nasilje, diskriminaciju, ismejavanje i omalovažavanje i sve ono što trpe trans osobe, interseks osobe svaki dan. Dakle, to je duboko, duboko ukorenjeno u ovom društvu. I ono što je poseban problem u ovom društvu je kada si vizuelno drugačiji na bilo koji način. Ako se okrenete na ulici u Srbiji, vi ćete vidjeti uglavnom ljude koji vrlo slično izgledaju. Dakle, u Beogradu možda postoje neke varijacije, u Beogradu možeš biti malo
malo drugačije, ali idite po gradovima u Srbiji. Dakle, to su kada ste neke srednjoškolske dobi, imate crne trenerke, crne patike, svi su bukvalno isti. Ajde, pokušajte da budete drugačiji na bilo koji način. Samo vraćaju nam se u uniformu u škole, ali to sam čuo. Pazite, pogledajte Roma. Dakle, u našem društvu naprosto moraš da budeš beo, moraš da budeš Srbin, beo, pravoslavac i tako dalje. Dakle, sve što odstupa od tog standarda nekog koje je društvo postavilo je problem. I tu dolazimo do trans osoba koje nisu istorijski. Kada pogledate istorijske spise pod otomanskom vladavinom, govorili su da te stvari stižu od Osmanlija i imali ste trans osobe, imate istorijske spise, dakle u Beogradu koje su pripadale srpskoj zajednici i tako dalje. Nema veze sad istorija, ali kažem, generalno, sada kada dođete do toga da ste drugačiji, dakle, potpuno sve puca i vi postajete žrtve svega mogućeg u Srbiji. Od diskriminacije, nasilja svakodnevnog, maltretiranja i svega ostalog. I kada pokušate u takvim okolnostima da se ostvarite životno, dakle da pronađete posao, da ostvarite neki svoj život, to je gotovo nemoguće. Ja zaista verujem da morate da uložite nadljudske napore kao trans osoba u Srbiji da biste dosegli neki minimum života. O tome ćemo tek govoriti kroz različite nivoe diskriminacije. Nora, vi dolazite iz kolektiva Talas TIRV i to je zapravo nevladina organizacija, ali tako, koja je sačinjena isključivo od trans osoba, transrodnih osoba. I zbog toga, mnogo toga u Srbiji može da prođe, može da zaplaši, jer mi konstantno bolujemo od neznanja. Hajde da terminološki rešimo stvari. Kako se razlikuju šta je razlika između transrodnosti i transseksualnosti? Razlika je u, da kažemo, ono, godinama kada su to bile važeće reči u rečniku. Dakle, transseksualnost je zastarali pojam, više se ne koristi. I ono što bih možda dodala i nadovezala se na ovo vaše pitanje, kao zašto su trans osobe baš u Srbiji, baš sada, toliko diskriminisane, mislim da to zato što, da kažem, došlo je do jednog, pogotovo s obzirom na sve ratove, konflikte koji su nekako još dalje lansirali ceo taj patrijarhat o kome Marija priča. Kod nas je zapravo negde više je uvezeno neko poimanje te transrodnosti kao nekog psihijatrijskog poremećaja. To je nešto što zapravo nije bila inicijalna ideja transrodnosti, inicijalno, dakle, pre Drugog svetskog rata. Magnus Hirschfeld, on je to prosto, nemački psihijatar, smatrao je to sasvim normalnom pojavom. Transrodnost pak danas se koristi kao jedan isključivo, da kažem, socijalni pojam. Dakle, kako se osoba socijalno određuje naspram onoga što je društvo percipiralo kao njen rod dodeljen po rođenju, odnosno... Dakle, tu govorimo o odnosu između onoga što... Ja sada citiram ono što sam pronašao u studijama, vi ćete me svakako ispraviti, između biološkog pola, odnosno onoga što je biološka datost, i roda, odnosno ličnog doživljaja sebe, doživljaja sobstvenog identiteta, je li tako? Pa, mi volimo da kažemo, pazite, s obzirom da, eto, kao što Goran pomenuo, imamo i situaciju sa interseks, odnosno interpolnim osobama. To je osobe kojima ne možete da kažete, da odredite na rođenju u mnogim situacijama koji je taj biološki pol. Prosto, ono kako smo mi u društvu tretirali biološki pol, tu se već onako nekako stoji na staklenim nogama. Tako da mi volimo da kažemo ono što je društvo dodelilo. Da, to jeste, dakle, ono, klasičan lekarski pregled spoljnih genitalija i onoga što lekar može pri tom prvom pregledu da utvrdi. Ali naravno može se desiti i da kasnije tokom života osoba ispolji neke i čak i endokrinološke i genetske razlike u pogledu tog pola. Ali ono, dakle, kada govorim o tom ličnom doživljaju, to jeste taj rod i on se upravo ne poklapa sa onim što je dodeljeno na rođenju. I onda upravo tu lekciju, prošle jeseni, izbace iz škole, a vi, Nora, baš u jednom intervju kažete da je borba za bolju poziciju trans osoba, za bolju njihovu poziciju, moraju da budu uključeni vlast, mediji i školstvo. A mi se zapravo suočavamo da se to potira, odnosno izbacuje se na zahtev
desničarskih stranaka, zapravo mi imamo eliminaciju osnovnih informacija, to je jedna vrlo kratka jedna strana koja to eliminiše. Pa jeste, najviše u toj celoj situaciji oko desničarskih struja, rekla bih, čak ne samo ni stranaka, nego to su doslovno struje, pokreti koje postoje ne samo kod nas, nego i u inostranstvu i čak se i šire i sa istoka i sa zapada dolaze. Dakle, ne bi moglo da se odredi da li je Rusija centar zbivanja antirodnih ili je to Amerika. Podjednako postoje struje i u jednoj i drugoj zemlji i podjednako se ulaže novac u finansiranje antirodnih pokreta koji su sada sve jači i jači, tako da kažem, i u celom regionu, u Hrvatskoj recimo posebno. I mi onda prosto kapituliramo, ali ono što je važno reći jeste da oni na vrlo selektivan način prisvajaju prošlost ili tradiciju. Dakle, u našoj tradiciji je maloletnički brak. U našoj tradiciji je seks sa maloletnim osobama. Mislim, hoćemo da vraćamo tu tradiciju. Ne razumem. Mislim, prosto odvratno je što smo mi, dakle, kao država, taoci takvih struja i što se onda desi, na primjer, da se nadovežem na ovu priču o različitosti, kada se desilo masovno ubistvo u školi Ribnikar, pa posle toga u Mladenovcu. Dakle, mi smo imali zvanični uput koji je posle izmenjen, da se sva neobična deca prijave ministarstvu. Dakle, da postoji neka, kako da kažem, moralna policija koja će sada zagledati decu i koje dete je drugačije, koje smeda, koje je suspektno, dakle, da bude ubica. Mislim, iako znamo da je ubistvo svestan čin nasilja, to nije nikakva, kako da kažemo, bolest koja može da zahvati pa sad kao bilo koga. To je, dakle, nasilje koje treba da bude kažnjivo u društvu u bilo kom smislu. I kad govorimo, naravno, o trans osobama, one se najčešće, ako gledamo medijske tekstove, one se najčešće, s njihova transrodnost, pojavljuje u crnoj hronici. Dakle, mi nemamo informacije o transrodnim naučnicama i naučnicima. Mi nemamo informacije o ljudima koji rade svoj posao, koji su službenici javni itd. Znači, mi samo imamo u crnoj hronici ko je koga ubio, ko je opljačkao i onda se pitamo zašto je bitno ako je neko nekoga opljačkao, da li je ta osoba transrodna, da li je iz LGBT zajednice uopšte. Dakle, ta osoba je kršila zakon, dakle, treba da odgovara za to kršenje zakona. A ispostavlja se da je baš to možda i uzrok eventualne neagilnosti, odnosno nepravovremenih reakcija onih koji treba da reaguju, jer i Nora u jednom intervju kaže da se ubistva transrodnih osoba gotovo nikada ne razjasne do kraja. Pa ja mislim da naprosto je to sve krenulo mnogo ranije i mi nemamo iz komunizma mnogo podataka šta se dešavalo sa takvim ubistvima. Ono što mi znamo kada poredimo, na primjer, sa Švedskom i tadašnjom Zapadnom Nemačkom, da ovde nisu bili tako revnosni što se tiče kažnjavanja takozvanog protivprirodnog bluda i da se tada kažnjavalo baš tako ako se desi neka pljačka, nešto negativno, pa su onda dodavali protivprirodni blud u to vreme. I to se nekako nastavilo, ja se sjećam 90-ih, dakle, do 94. je bilo zabranjeno, ali opet su trans osobe bile, dakle, u mnogo goroj poziciji nego lezbijke i gejevi. Dakle, svi su bili apsolutno i diskriminisani i podložni nasilju, ali opet je tu postao novi element, plus su trans osobe bile odbačene možda i od lezbijke i gejeva i biseksualne zajednice. Dakle, i to onda dolazimo do poznatog ubistva, Melinkinog ubistva, dakle, koje nikada nije, možda je rasvetljeno u policijskim, dakle, ja nisam video konkretne spise, ali kada imate osobe koje su potencijalno ubice, koje su bile pred sudom i na kraju se sve tako završi, pa kao nemamo dokaza. Ne postoje dovoljno dokaza. Mislim, ne možemo mi kao zajednica prikupljamo dokaze, to je posao policije i tužilaštva i, kažem, tu niko nije kažen. Posebno su bile, dakle, ranjene seksualne radnice i tako dalje, ako pripadaju romskoj zajednici, dakle, višestruko diskriminisane osobe. I onda dolazimo do kasnije nekih ubistava i slučajeva nasilja gde policija ne reaguje adekvatno. Ta reakcija, koliko ja znam, se svodi na to da oni nekada privedu
počinioce da eventualno uzmu izjave, ali da tu ili su uslovne osude, ili se postupci traju neopravdano dugo, dakle, oni obeshrabruju žrtve, to traje godinama, i sada zamislite kada ste vi trans osoba koja ste u posebno osjetljivom položaju, treba da idete stalno, prvo idete kod policije, dajete iskaz, pa onda idete kod tužioca, i onda na kraju se pojavljate na sudu, gde ti koji su vas napali, a koji su verovatno vrlo iz polukriminogene sredine, treba da svedočite protiv njih tada pred njima i znate da oni, čak i ako završu u zatvoru, će izaći vrlo brzo na slobodu i, dakle, može sa pola odslužene kazne i vrlo lako mogu da vas ponovo pronađu i da vam nanesu zlo. Ili neko od njihovih prijatelja. Dakle, hoću kažem, ta klima nekažnjivosti, kada govorimo o trans zajednici, je zaista u Srbiji velika i tu nema nekih velikih promjena u poslednje vreme. A kako ocenjujete reakciju policije na nestanak devojke koja Reakciju policije, kako ocenjujete na nestanak devojke Noe Milivojev, s obzirom da se znalo gde je ona otišla i da su sve prema informacijama koje imamo, policija se zadovoljila samo jednim telefonskim pozivom. Njen dečko je rekao da ona nije kod njega. Pa, mi kao građani i građanke treba da gledamo samo rezultate. Dakle, to da li je trajalo veliko ili niko, mislim da to nije, to je nešto naprosto, no više nema. Trajalo je predugo, to rezultat je da je predugo trajala ta potraga. Drugo, ima jasnih dokaza da je ona bila žrtva maltretiranja na TikToku, dakle, ti snimci su dostupni, poznati. Ja verujem da je još bilo nekih elemenata kada je policija ranije mogla nešto da preduzme. Dakle, verujem da je tu mnogo toga moglo da se učini. Međutim, tu ostaje opet pitanje isto celog društva. Dakle, ok, policija je najodgovornija, vlast je najodgovornija uvek kada se nešto ovako desi, ali ostaju druga pitanja, dakle, celokupnog društva koje je zakazalo još pre toga i, naravno, medijske izveštavanja koje uopšte ne doprinose da se tako nešto reporuje. Mislite da susede koji su znali, čuli i tek se naknadno izjasnili, pretpostavljam, kad kažete i celokupnog društva, ali ok, o tome ćemo razgovarati još kasnije. Da li je sve ovo što smo čuli razlog zbog čega trans osobe obično i ne prijavljuju nasilje? Apsolutno. Mislim, transrodne osobe, po mom iskustvu kao aktivistkinje koja radi direktno sa zajednicom, zaista skoro da nemaju nikakvo poverenje u institucije. Na neki način čini mi se da i same institucije, pa i uopšte taj koncept da mi moramo da prolazimo psihijatrijske procene, da, mislim, dokazujemo jednu nedokazivu stvar koliko smo muškarci ili koliko smo žene. Mislim, zamislite da za bilo koga zamislim taj test, ja mislim da to može samo da bude ono internet horoskop ili tako nešto. Ali ovde mi imamo tu situaciju, dakle, da se od početka same tranzicije, kad transrodna osoba zatraži pomoć, pred nju se postavlja upravo to očekivanje, društveno očekivanje, postavlja se kroz instituciju, dakle, da ta osoba mora da se uklopi i da ukoliko zaista ono ne izgleda savršeno, odnosno ne razlikuje se ono ni po čemu od cis osobe, tek onda može zapravo da uživa jednaka prava. Tako da rekla bih da tu zaista je potreban jedan sistematski rad, mislim zašto sam rekla i škole, pa zato što zapravo negde najranjiviji period i socijalno i psihološki za transrodne osobe jeste srednja škola, barem kod nas. Pubertet, da. Gorane, hteli ste dodati nešto? Da, evo ja zagledao ste bi bilo vrlo jasnije. Dakle, kada transrodna osoba ode da prijavi nasilje ili je neko pretukao i tako dalje, i ode u policijsku stanicu, primjera radi, i sada vadi ličnu kartu. Dakle, nije završila proces, naprosto ima drugo ime. I sada zamislite, neko kaže, dobro, kako se vi zovete? Kaže, evo, ja se zovem Gordana. Kaže, pa čekajte, ovde piše drugačije. Onda potpuno drugačije, kada prijavljate, vi govorite u jednom rodu, on piše drugačije. Dakle, tu vi sami dolazite na početku vašeg pokušaja da prijavite nasilje, vi dolazite do toga da vas sistem ne poštuje vas ta osoba koja je tu. Dakle, najverovatnije je da ćete imati primjera radi, ako piše u ličnim dokumentima na Goran, da će on napisati tamo Goran zvani Gordana.
Dakle, to je to. Naprosto, onda će dole će govoriti u muškom rodu i reći će, izjašnjava se kao trans osoba. Dakle, mnogo, to je prilično taj, hoću vam kažem da zapisnik koji će trans osoba dati u policiji će biti vrlo uvredljiv. Dakle, to je najverovatnija stvar. To je ono što se i dešava kada je reč o izdavanju, odnosno mogućnosti da se dobije lična karta. Evo zapravo, presudom Evropskog suda za ljudska prava iz godine 2017. uslovljavanje pravno priznavanja roda ne sme da postoji. Ne sme da bude uslovljeno ni operacijom, ni prilagođavanjem tela, posetama psihijatru i endokrinologu. U Srbiji je dobijanje lične karte za dobijanje lične karte i dalje obavezno psihološko veštačenje i godinu dana hormonske terapije. Je li tako? Da. Dakle, direktno od udara od ovog zakona. Znači, proces mora da traje barem 2 godine, je li tako? Jeste. I najčešće bude i duže. I onda se postavlja na jednoj tribini iz 2019. godine, uvodi se još pitanja, a to je etičnost lekara koji se time bave. U to vreme, ne znam da li se za 4 godine situacija promenila, jedan endokrinolog je u Srbiji, prema podacima sa te tribine, bio zadužen za određivanje hormonske terapije. Da, tako i sada. Tako i sada. Znači, osoba koja odbije hormonsku terapiju ili osoba koja ne može da je primi iz nekog razloga, u Srbiji ne može dobiti ličnu kartu. Tako reći. Mislim, to opet može, možda bi i moglo zbog dobre volje lekara, ali mi upravo u Srbiji, mislim, generalno imamo taj problem da stalno moramo na nečiju dobru volju da se oslonimo za stvari koje nam apsolutno pripadaju kao građanska prava. Takođe bih naglasila da svi pacijenti i pacijentkinje u Srbiji imaju pravo na drugo mišljenje. Dakle, ukoliko trans osoba iz bilo kog razloga nije zadovoljna lečenjem, to na kraju krajeva, mislim, ljudi smo, grešimo. Neki lekar će s nekim pacijentima bolje da radi nego drugi, ali transrodne osobe nemaju tu mogućnost i samim tim, dakle, ljudi su zaista preplašeni kada idu tamo. Ljudi, mislim, što je najgore i zapravo što kada se jave prosto ti diskriminatorni glasovi koji smatraju da bi trebalo to da ostane tako otežano i sve, moraju da razumeju da cijela ta procedura, 2-godišnja, najverovatnije za osobu koja je već sama sa sobom raščistila pre nego što se usudila da izađe iz kuće i kaže ja mislim da sam transrodna, treba mi pomoć. Sve te procedure samo stavljaju dodatni pritisak da osoba uopšte i izgubi iz vida šta želi, nego već da se uklapa u neke stvari koje ni ne želi. Ta ispovest jedne transrodne Podgoričanke, strah u kojem živim nestaće tek kad u ličnoj karti dobije slovo Ž, tek kad se ukloni ta administrativna razlika. Marija, u Srbiji još uvek nije dovoljno reći ja sam žena ili se osjećam kao žena. Vidimo da i žrtvi koja će telo nađeno, uopšte da ne ulazim u detalje, ali raskomadano de facto na 2,5 sekunde od Knez Mihajlove ulice, se i nakon smrti na društvenim mrežama osporava i identitet dovodi u pitanje. Apsolutno. To je vrsta nasilja koju trpimo i mi žene. To je osporavanje telesne autonomije. Dakle, i po tome su to je sve zajedničko za antirodne pokrete. Dakle, da oni ne dozvoljavaju osobama, moram da kažem široko osobama, da budu ono što jesu u očima društva, u jednoj zajednici, nego postoji taj neki, kako ja kažemo, neka cenzura, neko telo valjda koje bi trebalo da proceni kada smo mi dovoljno ljudi, kada možemo da praktikujemo svoja prava koja su nam zagarantovana i ustavom, i zakonima, i međunarodnim pravom itd. I tu se govori, jako često se koristi ta fraza, pa kao, eto, to znači da ja sada mogu da budem šta god želim. Mislim, ljudi zaboravljaju da biti trans osoba u Srbiji nije neka, kako kažem, nagrada. To je vrlo mukotrpan život na koji se ljudi ne odlučuju iz hira.
Dakle, i to je ključno, to je pitanje ličnog identiteta, koji onda cela zajednica većinska osuđuje na način kao, eto sad, onda ćemo sada dozvoliti, otvaramo vrata za ne znam nija šta. Za šta tačno? Otvaramo vrata za potpuno uništenje tradicionalnih rodnih uloga, odnosno porodice kao nukleusa, jezgra društva koja nas je sačuvala kroz sve ove vekove i milenijume, jer ako svako bude mogao da bira šta je, šta će se sa njama na kraju desiti. Ali nije nas sačuvala porodice, porodice je osnovno mjesto nasilja. Ja su ti da je interpretiram. Jeste, slažem se, ali kad govorimo o procentima seksualnog nasilja nad decom, porodica je tu osnovna jedinica i mera nasilja, seksualnog nasilja, druge vrste nasilja, ekonomskog nasilja. Porodica je mesto femicida. O kojoj mi porodici govorimo? Ko živi u toj nekoj divnoj porodici koja gradi društvo? Mislim, ja zaista imam, kako kažem, srećan život, mogu da kažem, ono u srećno detinjstvo iz porodice, ali kao, dajte da se suočimo u toj porodici kad treba da se da, recimo, novčana nadoknada, da žene koje su usvojile decu ne mogu da dobiju novčanu nadoknadu, da žene posle petog deteta ne mogu da dobiju novčanu nadoknadu. Da je ta porodica na mnoge načine druge društveno uništavana, a to svakako ne zavisi od jednog trans deteta ili jednog deteta koje pripada LGBT zajednici. Jako se ide na to da postoji ta podmukla, opasna LGBT ideologija koja ide na to uništenje i koja ima svoju tajnu agendu. I sada, dok Rusi počinju da leče homoseksualnost, u Americi se, opet zavisno koja je država, jer se govori o tome kako se sada upada u predškolske ustanove i deci se stavlja u glavu da oni mogu da biraju da biraju pol, rod i ostalo. Ja obožavam kada se govori o toj LGBT zloj ideologiji i o feminističkoj ideologiji koja... I onda često kažem, pazite se onog trenutka kad mi budemo u većini. Sigurna sam, to će biti prvi trenutak na svetu, u istoriji sveta, da budemo u većini. I ja mislim da treba stvarno svi da se uplaše šta će tada da se desi, kakva će biti naša osveta. Za sve ono, za sve one godine zlostavljanja i vekove zlostavljanja koje smo... Čekaj, ali sada recimo neki čovjek koji sedi ispred televizora na jugu Srbije i ako on čuje da će neko da uđe u vrtić i da kaže njegovom detetu da ono možda nije dečak i da možda nije devojčica, a on nema nikakvo znanje o tome. Strah je očekivana reakcija, a strah po običaju prati mržnja. Ljudi treba da se plaše, to su njihovi kućni prijatelji, ljudi koji dolaze u kontakt sa decom, kome deca su izložena nasilju i kao što statistike kažu, ne treba da se plaše nikakve komisije LGBT koje će deci sada doći i reći nešto. Mi samo želimo, ja kao aktivistkinja i kao društveno-politička radnica, da tako kažem, ja želim da ljudi mogu da ostvare svoje prava. Dakle, to je pravo. Ako želi da se predomisli 50 puta dete do 18. godine, neka se predomisli 50 puta, to je treba da ima pravo na zdravlje, treba da ima mogućnost da ostvaruje svoje prava, da je lekar, ne pita, da se previše skida ukoliko ne želi, da imaju dostojanstven tretman u svakom koraku. Dakle, ne bavimo se ljudskim odlukama, puštamo ih da odluče ono što misle da je najbolje za njih. Dakle, jednostavno, desnica je ta koja želi naše živote da reguliše. Da. Gorane, isto pitanja, jer zapravo ideologija, agenda, tajni plan, šta se krije iza svega, nikako dobijemo odgovor. Ja sam pokušao da razgovaram sa tim ljudima, da vidimo šta je iza svega, iza tog uništavanja. Pa mislim, te reči kao što su porodica, moral, ideologi, tako, te stvari. To su jako zgodne reči da plašite nekog. Dakle, kažete porodica, pa za šta moral i tako, tradicija i tako. Imate te reči, vrlo su zgodne. Svuda mogu i u Americi i u Rusiji će da se prime i nekako su džusi. Međutim, iza svega to stoje taj problem represivnih društava i društava koje ne podnosi različitosti i jednakosti, tako dalje. I u takvim društvima koji zaista su baš, da kažemo, i represivni, nazovite kako hoćete takva društva, postoji potreba da imate neprijatelja, različite vrste neprijatelja. A protiv takvih neprijatelja se borite svaki dan.
Dakle, to je kao u fašističkim društvima gde se svaki dan borite. I sad, ko je zgodan za neprijatelja? Pa uvek je zgodan za neprijatelja neko ko je drugačiji, neko ko je mala manjina, pa onda u okviru te manjine, dakle, da nekako i onako ljudi mrze, ne mrze, oni inicijalno ne razumeju, nemaju kontakta sa tim osobama. Mi smo ranije radili zaista ta istraživanja o LGBT zajednice, davno, 2005. godine smo radili, mislim da je tada samo 5% građana ili pa sad nešto popalo od 2009. na 9% znalo neko ko pripada LGBT zajednici. Sada je potpuno drugačije u Srbiji. Imate i premijerku koju kada vide, znaju da je lesbijka, imate nas koji šetamo na Prajdu i tako dalje. Imate mnogo nas, ne mogu ljudi da kažu, baš nas ne znaju. Znate, to se menja. Ali uvek je neko zgodan i mislim da je sada došla tačka kada je zgodna trans zajednica, interseks zajednica i tako dalje. I tu se stvara taj neprijatelj i mislim da je to prilično zgodno. Nema tu nikakve ideologije, ali ja mislim da će uvek da se izmisli nova ideologija. Nije, evo, gledam naš na zapad, nije to samo vezano za trans zajednicu. Pa vezano je, na primjer, za izbjeglice. Znači, imate u nekim zemljama da oni tvrde da je to neka evropska ideologija koja promoviše da izbjeglice dođu u neke zemlje. Dakle, ljudi imaju mnoge ideje. Ja se sećam vrlo poznatog, eminentnog profesora koji je sa mnom sedeo u sličnoj emisiji i govorio da, gospodine Miloviću, ako vi zastupate za trans osobu, sledeći su roboti. Dakle, ako da. Vrlo ozbiljni ljudi to govore, to, dakle, ljudi koji su doktori, nauka, koji podučavaju našu decu u ovoj zemlji, mislim, šta onda očekujemo od prosečnog građana? Ali, recimo, predsednik Srbije je krajem avgusta dao preporuku premijerki da ne potpiše zakon o istopolnim brakovima i koristio je sintagmu treći rod ili treći pol. On to kaže da ne razume. A mi, s druge strane, hoćemo da dobijemo zakon o rodnom identitetu, da trans osobe mogu da ličnu kartu izvedu bez ponižavanja. Pa da, to je jedan od dva ključna zahteva. Ja kažem ključan zahtev zato što su to lako ispunjivi zahtevi. Dakle, ako imate političku volju, sedneš, napišeš zakon, usvojiš ga. Nema tu neke puno velike matematike. Jel volje nema ili se kalkuliše sa biračkim telom, odnosno očekivanjima? Pazite, mislim, taj zakon je obaveza, prvo je obaveza Srbije, oni su to uneli u akcijone planove, dakle moraju da ga donesu. Isto kao o registrovanim partnerstvima, istopolnim partnerstvima, kako ga zovu. A predsednik očigledno to sada neće. I ja hoću samo da gledalci shvate u Norveškoj od trenutka od kada su shvatili da bi možda taj zakon trebao, do trenutka dok je zakon postao potpuno operativan. Znači, to znači opet da možete ga koristiti u smislu podzakonskih akata posle usvajanja zakona. Znači, postoji mnogo akata, da se donose, poteklo je 2 godine. Dakle, mi ovde pričamo o svim zakonima i svemu što treba se uradi godinama i ništa se ne dešava i onda dođe predsednik u čim rukama je politička volja i kaže on to ne da i on to neće i tako dalje. Na to sve, evo, došao je posle predsednika i gradonačelnik koji je to ponovio, koji je rekao, eto, on ne zna šta je taj gender, šta je mender. Dakle, on... Ali bi trebalo da nauči ako ne zna budući da je na toj poziciji, jel da? Pa naravno da bi trebalo da nauči. Zato su to su sve njegovi građani i građanke. Dakle, oni sve trebaju da nauče. Mi nismo ništa manje vredni i tako dalje. Dakle, oni su dužni ne samo da znaju, nego i da podrže. Dakle, oni su, kako da kažem, oni vrše vlast nad svima nama. Dakle, da. I taj predsednik i gradonačelnik. Dakle, mi nismo ništa manje vredni građani. Dobro. Nora, sada kada smo raščistili s tim da transrodnost nije posledica načina vaspitanja, traume iz detinjstva, izabrani životni stil, poremećaj, nedostatak brige i ostalo, hajde da porazgovaramo zapravo o onome s čime se transrodne osobe u Srbiji suočavaju svakodnevno. Znači, govori se o nasilju na nekoliko nivoa, to je mentalno, verbalno, seksualno, fizičko nasilje. Dakle, svakodnevno dobijaju negativne poruke na račun svojih tela, da su nepoželjni kao partneri i partnerke, unižava se njihova vrednost kao ljudskih bića, dešavaju se odbacivanja od porodice. Ne. Da li biste nekim primjerom ili prosto proširili ovo što sam ja rekao iz iskustva rada? Proširila bih i krenula bih najprije od porodice o kojoj smo malo pre pričali. Možda bih i tu pre svega to baš i dala jedan primjer mojih prijatelja, to jest jedna drugarica koja se kao mala izjašnjavala kao dečak neko vrijeme.
i međutim nju je porodica, dakle, ako govorimo o porodičnim vrednostima, ja bih tu najpre izdvojila ono porodične vrednosti gde su poštovali njen izražaj tada, dopustili su da se ona tako igra i ona je nakon nekog vremena shvatila, ok, ovo nisam ja, ali sam sada još sigurnija ko sam, zato što znam šta nisam. Sa druge strane, ako dođe do odbacivanja zaista trans osoba, zbog toga što su trans iz svoje primarne porodice, tu ima jako malo prostora da se one snađu tako da egzistiraju, da mogu da zarađuju, da mogu da se socijalizuju u nekim krugovima gde postoji nada da ih prihvate. Dakle, ako, na primer, imamo situaciju da je porodica koliko toliko makar podržala svoje transrodno dete da završi fakultet, da se zaposli u nekoj firmi koja, da kažem, ne uključuje puno rada sa strankama, nisu nezgodni šefovi, onda to još i nekako može uz dosta poteškoće da izađe na dobro. Ali ukoliko, dakle, ukoliko govorimo o osobama koje rade prodavnicama kao čistači, čistačice, koje su iz unutrašnjosti, dakle, mi u Srbiji imamo problemi te ekonomske pa i administrativne centralizacije, sve je u Beogradu i sami pregledi su u Beogradu. I onda, onda je neophodno prosto mnogo, mnogo puno više rada da bi se takva osoba izvukla iz siromaštva, da bi se zaštitila od nasilja. Dakle, ti višestruko marginalizovane trans osobe, one su definitivno svakodnevno izložene i tim komentarima i pretnje fizičkom nasilju. Sada, do duše, kada nakon ubistva Noje Milivojev, ja sam takođe imala prilike da čujem i od trans osoba za koje se iskreno nisam ni brinula ranije, s obzirom da su osnažene, da imaju posao, podršku porodice, da se susreću sa nasiljem, da se susreću sa pretnjama na ulici i da na kraju bukvalno prestaju da izlaze iz kuće. Da li ste doživali nekada nešto slično? Da li ste svedočili? Ja sama nisam i nisam izlazila iz kuće. Tako da to je ono... Kako je živeti sa strahom, s tom vrstom? Šta kažete? Kako je živeti sa strahom? Pa, vrlo ograničavajuće. Vrlo ograničavajuće. Znate, mislim, to je prosto šta god da vam sistem donese zbog toga što ste transrodni, koje god prepreke da stavi, s obzirom da čujem da se ono stalno postiče, da se stave neke prepreke, mislim, vi ćete pre ili kasnije naći način da živite onako kako se osjećate ili prosto nećete živeti. To nije izbor da se prati trend, to je izbor da se živi. Da li transrodne osobe u Srbiji dobijaju, malo smo načeli tu temu, dobijaju adekvatnu psihološku podršku s obzirom na količinu depresije, anksioznosti pa i suicida? Ne, pre svega, dakle, postoje određene istraživanja i širom Evrope, ali i neka pilot istraživanja u Srbiji koja pokazuje da upravo vrlo, vrlo često psiholozi i psihijatri budu ti koji gaje najviše predrasuda. Marija, upravo ovakav stav društva gura trans osobe ne samo u siromaštvo, beskućništvo, nego čak i ka predatorima, nasilnicima koji su vrlo često svesni bazične ljudske potrebe da te neko prihvati. I da vrlo vešto manipulišu time. U moru komentara na ubistvo Noje Milivojev našlo se upravo komentarice pa u kakvom se ona to okruženju kretala upravo apropo TikToka, ljudi apsolutno ne shvataju da društvo trans osobe gura na marginu. To je tačno, ali gura ih na svakom nivou i mislim, zato je važno ovo što smo malo pre pričali o pravnom regulisanju i o, mislim, često kažemo zdravlje je najvažnije, ali zdravlje trans osoba je do te mere ugroženo, da su trans osobe gurnute čak i u samu medikaciju. Dakle, ako nemaju pristup zdravstvenoj nezi, one će biti, kako ga kažem, ugrožene na nivou, leče se na forumima, leče se unutar zajednice, jedni drugima pomažu. Zamislite kako izgleda život trans osobe u Ivanjici, u Prokuplju, u Nišu.
Mi smo, sada je 10 godina, tačno, ja mislim, od kabarea Iza ogledala koju je radila Olga Dimitrijević, koja uključivao romske transseks radnice. To je, dakle, ta najugroženija grupa društva za koje život jednostavno tolika marginalizovanost gura na potpunu marginu društva, znači onu stranu društva koju mi nikada nismo sreli i nikada nismo videli i o njoj ne znamo ništa, sem da se tako po Twitteru provlače ideje o tome kako će trans osobe, ne znam, preuzeti svet otprilike, dok u stvarnosti ne mogu da odlaze na posao. Ne mogu da zarade za svoj život. U ranijim zakonima je takođe bilo da osoba koja uđe u tranziciju, dakle, poništavaju se brak, ako je do tada bilo braku, oduzimaju se deca. Ljudi su se odricali svoje lične karte zbog svoje dece, da bi njihova deca ostala njihova deca. Znači, ljudi su do te mere diskriminisani, a paralelno ide narativ kako trans osobe preuzimaju svet i ugrožavaju prava svih ostalih i trans osobe su, dakle, demoni iz pakla koji će nama sve oduzeti. Dakle, to je doslovno toliko velika laž da iskoristimo, da na televiziji kažemo, mislim, to nema veze sa životom. A paralelno ih vrlo rado objektivizuju i fetišizuju. I dešava se da upravo nasilnici, oni najglasniji protivnici, vrlo često seksualno izrabljuju transseksualne osobe. Tako je. Da, mislim, trans osobe u svemu dele sudbinu svih ugroženih, doslovno i ugroženi su dvostruko više i sad ne mogu da kažem dvostruko, ne baratam podacima, ali kad poredimo, ja sam bila šokirana na jednoj konferenciji kad sam saznala da se život prosečne trans osobe povećao sa 37 godina koliko je iznosio na 39. I to govorimo o nekom uspehu kao na svetskom nivou. Mislim, možete zamislite bilo ko... To je prosečni životni vek od pre rata. Hteli ste da reagujete? Da, baš ovo što ste pitali za taj kontrast i fetišizacija i mržnja. Evo, ja sam baš gledala komentare na jedan svoj skorašnji intervju. Postojale, mislim, tabloidni mediji, postojale su tri vrste komentara. Jedan je bio bravo Putine, pobij ih sve. Drugi je bio, pa dobro, ova Nora govori, ali, i onda čitav tekst nekog pokušaja argumentacije, ili, juš, to je dobro, ova Nora, baš bih je. Da. Mislim, a to je sve ista publika koja bi najrađe da se primeni isti zakon kao u Rusiji. I pre nego što sam sada uključim Gorana, Marija, samo da dodir tačke između mizoginije i transfobije. Pa, antirodni pokreti. Mislim, svi pokreti koji ograničavaju telesnu autonomiju, pravo na raspolaganje sobstvenim telom i ne bih od toga odvojila dušom. Jednostavno, nazivali smo ih i represivne vlasti, ali suština njihova je, dakle, da se ukida telesna autonomija i da ljudi nisu slobodni da raspolažu svojim životom, jednostavno. To je najjednostavnije reći. Goran, govorili smo o vlasti, ali gde vidiš saveznike? Kako komentarišeš dešavanja u školstvu? Imali smo i izjavu Patrijarha Srpske pravoslavne crkve da je vrlina važnija od znanja. Imaćemo i nove fakultativne predmete o vrlinama i vrednostima koje zapravo se dešavaju pod ministarkom iz iste partije iz koje je bio ministar koji je podneo ostavku zbog ribnikara. Dakle, to je Socijalistička partija Srbije. Kako ti se čine dešavanja u školi? Pošto mi stalno govorimo o tome da je ljude najlakše uplašiti kada je posredi nedostatak znanja. A čini mi se da generacije koje dolazimo sprečavamo da dođu do znanja. Tu je sad više pitanja, ali prvo pitanje je vrlo zanimljivo oko Srpske pravoslavne crkve. Dakle, upravo izašla jedna od presuda Evropskog suda za ljudska prava, baš najnovije, onako freš. Ukratko, radi se o velikodostojniku Grčke pravoslavne crkve,
koji je na blogu pisao neke, ono, na svom blogu imao hate komentari, ceo tekst o LGBT zajednici i tu je Evropski sud razmatrao. Međutim, šta je značajno tu? Kako oni govore o različitim stvarima. Naprimjer, oni za trans osobe kažu, oni su u položaju patnje u svakodnevnom. Dakle, imaju svakodnevni položaj patnje i njihov položaj je svakog dana loši od položaja ostalih u društvu. U ovom slučaju, u Grčkoj, oni su rekli da velikodostojnici pravoslavne crkve u Grčkoj, koja je vrlo komparabla sa ovom našom srpskom pravoslavnom, imaju veću odgovornost nego drugi građani kada govore nešto o delu građana te zemlje. Dakle, oni čak dižu lestvicu, Evropski sud drži lestvicu i kaže da je odgovornost veća, a ne manja kako mi ovdje mislimo. Mi kažemo, pa dobro, to su sveštenici, pa oni sad mogu bilo šta da pričaju. Ne, upravo suprotno, Evropski sud kaže sada da oni imaju veću odgovornost i da tek tada vi ne možete širiti govor mržnje kada ste velikodostojnik. Ne možete vi da budete izuzeti zato što, ne znam, kažete Biblija kaže ili Kuran kaže nešto. Dakle, vaša odgovornost je veća jer mnogo više ljudi vas sluša i vi morate da pazite šta pišete, naročito o LGBT zajednici. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar koja se tiče obrazovanja, ja sam imao dosta iskustva oko Prajde kad smo išli u razne ministarstva. Jedno od ministarstava koje je uvek ostalo zatvoreno je ministarstvo obrazovanja, prosvete. Dakle, tamo uvek dobijamo isti odgovor kada bilo šta pokušamo na temu različitosti da radimo, dakle, ne samo LGBT, dakle, bilo kakva edukacija vezana za diskriminaciju koja dolazi od strane organizacije za ljudska prava i LGBT organizacija koja je sistematska, koja bi trebala da obuhvati celu Srbiju, a ne samo 3-4 eksperimentalne škole zbog projekta, dobijemo odgovor da to sve zavisi od direktora i da sad kao mi idemo kod svakog direktora. Ja sam tada tražio lično, pa dobro, okej, važit ćemo mi kod svakog direktora, ali nam vi dajte kao ministarstvo jedan papir na kome će pisati da se vi slažete da takva vrsta edukacije je potrebna. Dakle, ministarstvo se nikad nije složilo da je takva vrsta edukacije potrebna. I to je ono što je jako važno. Dajte vi napišite, pa ćemo mi organizovati kao civilno društvo. Dakle, takve stvari su realnost u Srbiji danas. Ja bih dodala samo da ne samo da ne postoji taj papir, već postoji i drugi papir koji je potpisao bivši patrijarh Irinej, gde se podržava pro-life organizacija za život. To je, dakle, da, ako ćemo da govorimo o tim stranim uticajima, to je strana franšiza, dakle, finansira se, poznato je odakle i sa jedne i sa druge strane. I, dakle, oni su dobili svoj prostor da se okupljaju u Zemunu u jednoj crkvi. Dakle, patrijarh je dao svoju saglasnost za tu borbu protiv abortusa, ako govorimo i o sličnosti antirodnih pokreta, dakle, mizoginije i transfobije itd. Dakle, sa te strane oni imaju podršku. Oni imaju podršku grada za dane porodice. To je jedan ono tužni skup koji je samo jednu određenu vrstu porodice stavlja ispred svih drugih porodica, kao da mi ne živimo u porodicama, nego eto tako nije. Da li onda treba da nas čudi video kada dečko šutira i nosi trans zastavu i šutira sveće na Trgu Republike? Kako si se osjećala? Videli smo odmah da se ta mržnja preliva prema svima. Mi smo posle nasilja... Trans osobe su prve, kako ga kažemo, na barikadama. Ali svi mi sledimo dalje. Mi se borimo protiv mržnje zbog toga što se ona na nas sve ostale preliva. Dakle, nema više... Posle toga je bilo ubistvo na TikToku. Mislim, na Instagramu. Posle toga su bila ubistva u školama. Dakle, niko nije siguran u društvu koje toliko neguje nasilje. Mislim, ono što je strašna stvar u ovom društvu je, dakle, pazite, jedan deo društva su trans osobe. Svi ostali se osjećaju pozvani da nešto kažu, a nisu trans osobe, da onda kada kažu da to bude mržnja, pozivi na nas i sve ostalo. Mislim, to se vas ne tiče. To je neko tamo. I kad se vas ne tiče, zašto vi osjećate potrebu da odete, na primjer, na ovaj intervju, da napišete toliko poruka mržnje, da pozivate na nasilje i slično? To je potpuno neverovatno u ovom društvu. Ta količina, ta želja da sediš kod kuće i da mrziš nešto što ne znaš, ne poznaješ i čisto tako da, eto, da želiš zlo nekome koje je drugačiji. Dakle, a taj zakon koji želimo da bude donet, tiče se samo tih osoba. Zašto bi se izjašnjavala Srpska pravoslavna crkva i bilo ko drugi? Njih se taj zakon ne tiče.
Dakle, to je to. E, i samo da završim sa tim oko zakona. Dakle, tu je SPC koju vlast stalno gura da govori mišljenja o takvim zakonima. I onda kada pitate malo ozbiljnije delove vlasti, a zašto nećete taj zakon, a onda oni kažu, pa to će onda da dovede do toga da neko stalno menja pol, da kriminalci stalno menjaju pol, pa će da promene sutra, pa će onda da vraćaju... To nas uvodi u zadnjih 10 minuta emisije, zato što jedan deo feminističkog pokreta, koji se naziva radikalnim ili rodnokritičkim feminizmom, nije naklonjen trans populacija, ako mogu tako da kažem, upravo zbog izjednačavanja trans žena ili i onih bioloških ili cis žena, ne znam koje sve etikete postoje, upravo tvrdeći da štiti žene od eventualnog nasilja. Kakav je vaš komentar na to? To je apsolutno, da kažem, promašena reakcija. Naravno, mislim, ono što se često dešava jeste da, kao i kada su u pitanju svi drugi oblici mržnje, tu postoji, da kažem, neko nasilje koje ti ljudi već trpe. Recimo, baš se dešava u Južnoj Koreji da tamo gde je zaista ogromna kompeticija i kapitalistički i među ženama, dakle, eksploatacija je jako visoka, jako puno se akcentuje izgled i tamo, da kažem, umesto da se neke aktivistkinje okrenu protiv vlasti, protiv kompanija, protiv uopšte nereagovanja socijalnih službi na cijelo stanje u zemlji i na nasilje kojima su žene izložene, one usmeravaju pažnju na trans osobe, koja se potpuno neosnovano onda optužuju da na neki način ugrožavaju decu. Samim tim mislim da ovde kod nas, kada je to se pojavilo, ja sam zapravo spletom prilika bila baš u epicentru toga, to se isto, da kažem, koristilo, čini mi se da bi se skrenula pažnja sa nekih zaista sistemskih problema seksizma. Dakle, tu govorimo čak o onome da vi možete da imate nekada i deklarativno feminističku organizaciju ili socijalističku organizaciju, ali niste spremni da se suočite sa seksizmom vaših kolega prema kolegi. Argument feministkinja sa te strane spektra u našoj sredini je zaštita autonomnih ženskih prostora, znači trans ženama nije mesto u prostorima koje su namenjene ženama, da se može doći do efekta kukavičeg jajeta, da se neki silovatelj pod izgovorom da je trans tu provuče. Isto tako se mnogo govori o sportu i sportskim kategorijima i ugrožavanju žena, jer su muškarci, bili trans ili ne, biološki jači. Marija, kakav je, i teorijski si dosta o tome pisala, da čujemo neke sažete odgovore o ovome koji bi bili jasni svima. Prvo, pre svega, te pokrete moramo zvati rodno-kritički ili antirodni pokreti. Oni nisu feministički. Nisu feministički. Dakle, radikalni feminizam, istorijski radikalni feminizam se borio protiv patrijarhata, protiv represije, protiv kapitalizma, dakle protiv moći. Nikada se u istoriji žene feministkinje nisu borile protiv već ugroženih manjina. Dakle, to nije u osnovi feminizma, posebno ne radikalnog feminizma. Dakle, one možda jesu radikalne u svojim stavovima, ali u stavovima mržnje i isključivanja. Takođe, vratila bih se na ono što smo prethodno rekli, ko je ta osoba, ko je taj cenzor ko će na ulazu u prostor prebrajati ljude i prosejavati ko je kog roda? Dakle, da li to znači da mi sad treba da imamo na ulasku u toalete ili na ulasku u, recimo, neke, kako se to kaže, sigurne ženske prostore, nekog parametra ko će ljude razodenuti ili im gledati genetski materijal? Mislim, to je sve ovo što pričamo ima jako veze sa nečim što nam je poznato od ranije, a to je fašizam. Dakle, to je, znači, najracionalniji stupanj mržnje je fašizam. Dakle, i ovo se jako nekako
približava toj ideji. Kao što se verovalo da, ne znam, da su ljudi druge boje kože drugačije, da imaju drugačiju strukturu mišića, da njima ne treba dozvoliti da se takmiče sa belim ljudima zato što su u nepravednoj prednosti, zato što su oni zapravo manje ljudi i više životinje. Dakle, to su neke ideje koje kroz istoriju su postojale. I mi smo se odbranili. Takođe, dolazimo do trenutka kada sport ozbiljno moramo da rekonstruišemo. Sport je jedna od najzaostalijih, kako kažemo, relikta prošlosti i mi nekako moramo da razmišljamo o tome prema kome je taj sport zapravo pravedan. Prema kome je pravedno odvajati decu od škole i usmeravati ih da budu profesionalni sportisti itd. Mi danas pričamo o pravima trans osoba u sportu, jer je danas u istorijskom trenutku prvi put postoji mogućnost da se trans osoba bavi sportom. Mi smo imali tranzicije koje su se završavale u 50. godinama. Dakle, kada ljudi više nisu ni zainteresovani za roditeljstvo, ako se pre toga nisu ostvarili kao roditelji, niti su zainteresovani za karijeru u sportu. Znači, žene nemaju razloga da se osjećaju ugroženo, zato što žene imaju puno razloga da se osjećaju ugroženo, ali ne od trans osoba, dakle reći ću široko, nego od samog sistema koji je, dakle ne pravda, sistema takmičenja i tako dalje. Kad govorimo o silovanju, žene su permanentno ugrožene i pod strahom od silovanja. Dakle, apsolutno siluje silovatelj, ne muškarac ili trans osoba ili ne znam nija. Mi ne možemo da se zaštitimo tako što ćemo ukinuti pravo muškarcima da šetaju noću. A kako reaguješ na argumente o biološkim zapravo karakteristikama koje se vrlo često potežu kao argument, jer kao, zar je toliko teško reći zapravo šta je žena? Pa sada govorimo o određenim karakteristikama, pa recimo o menstruiranju, to su teze autorke Harry Pottera, i ostalo, da li to svođenje na biologiju, kako ti... Pa meni je jako žao što pokušaj uključivanja jedne manjine, kao što je recimo ideja o tome da ulošci i menstrualni produkti nisu samo za žene, nego i za trans osobe koje menstruiraju. Dakle, se gleda kao neki, kako kažem, ukidanje žena. Znači, mi moramo da govorimo o neprekidnom novom i novom uključivanju. I to je ono što je već više puta citirana Rozi Brejdoti rekla, mi treba da razmišljamo o tome proširivanju obima prava koje ljudi mogu da ostvare i proširivanju definicije da ona uključi, da bude inkluzivna, dakle, a ne da isključuje, da negira, da ukida i tako dalje. I u tom smislu jako je važno da se preispituje. Mislim, biologija se često uzima kao nekakav argument, kao da biologija nije nauka koja je isto jedan sistem dogovora i sistem pregovora. Dakle, da ja bih podsjetila na tu jako zanimljivu priču u Staroj Grčkoj, su verovali dakle, da ljudima, da su unutar ljudi fluidi. Dakle, bez obzira što je bila mogućnost također nekad se u ratu vidi da se vide da su u ljudima mišići i kosti, to društveno je ipak bilo važnije i da se biologija je bila nekako uvek žrtva tog društva. Onog trenutka kad smo mi počeli da se oblačimo, onog trenutka kad smo uveli da postoji tabu incesta, mi smo jako daleko od same biologije. I mislim da je pozivanje na biologiju jedan zlonamjeran argument. Dakle, i nekako predstavljanje biologije kao tog nekog, ajde da kažemo, cenzora, nekog nad autoriteta, kao da to nije nauka u kojoj učestvuju ljudi i koju definišu ljudi. Razumem. Hteli ste da dodate nešto? Da, pa vezano ovo što ste pomenuli kao kukaviće jaje i uopšte sama primjena pravila, dakle pomenuli ste sport. Ja mislim, u Škotskoj je rađena jedna anketa, bila je vrlo jednostavna, zvali su sigurne kuće za žene. Pitali su ih da li biste prihvatili transrodnu ženu. Sve kuće su odgovorile, mi ne odbijamo a priori ni jednu ženu, mi samo procenjujemo da li ta žena može da se uklopi u naš kolektiv. Isto tako važi, bi trebalo da važi za apsolutno sve, i za sport, i za posao, i mislim, evo sad smo imali tu situaciju da su zabranili trans ženama da igraju šah.
sa ženama. Mislim što je potpuno suludo, sada ispada da imamo i muški i ženski mozak. Da, to su povratke neke teorije. Da, ali mislim ono šta sam htjela da kažem. Mi kao transaktivisti i aktivistkinje uopšte nikada nismo tražili izdvojena pravila. Jedina izdvojena pravila koja smo mogli da tražimo jeste hej, pomozite nam da promenimo ličnu kartu ili kada zaista zagusti, kada zaista nemamo izbora nego da tražimo socijalnu pomoć. Ali ono što je zapravo suština, mi želimo, dakle ako se ne znam, nije odredi da žene mogu da igraju u nekoj kategoriji, onda sve žene, ako postoji granica neka, na primjer, testosterona, onda se ona primenjuje na sve žene, a ne gleda se da li je neko prošao tranziciju pre toliko i toliko godina ili nešto drugo. U tom smislu, Marija, ubistvo Noe Milivojev jeste femicid. Da. Jeste femicid i zločin motivisan mržnjom. Mislim, to je isto jako važno. Pravnici često pitaju, pa zašto sad femicid da izdvajamo od ukupnog ubistva? Pa zato što se vrlo razlikuje od ubistva u mafijaškom obračunu. Kada neko ubije osobu ili vrši nasilje nad njom samo zbog njenog identiteta. Dakle, i motivisano mržnjom i netrpeljivošću. I, dakle, ja smatram da društvo treba da zauzme odlučni stav u tom smeru da se nasilje sprečava. Kao što smo videli, nasilje je jedan ozbiljan mač, dakle, koji se okreće prema svima. I podsjetila bih na to da se nismo suočili sa tim da Srpska pravoslavna crkva pre svega treba da se bavi nasiljem i seksualnim nasiljem unutar svoje organizacije. Dakle, i da sa nama danas pričaju ljudi koji su branili pedofile. Dakle, koji su sačuvali pedofile i nisu ih kaznili. Dakle, ja ne mogu da prihvatim da oni određuju bilo šta dok ne odrede se jasno protiv nasilja prema deci u svojim redovima. Gorane, za kraj, da li postoje konkretne strategije kada je reč o nevladinom sektoru za poboljšanje položaja svih manjina koje su pod tim LGBTIQ plus kišobranom? Pa sad, postoje neka strategija kao napisana i tako dalje, to ne, ali svi moramo shvatiti kako to funkcioniš u Srbiji. Dakle, evo, Marija sad pomenula zločin iz mržnje, dakle, ja se sećam kada mi to nismo imali u krivičnom zakoniku, dakle, mi smo godinama, to je trajalo 10 godina, da bukvalno ta jedna rečenica, shvatite, to je jedna rečenica uđe u krivični zakonik. Konačno, ta jedna rečenica je ušla u krivični zakonik 54a i mi smo upotrebili svu svoju moć da edukujemo tužioce, policiju i sve ostale. Dakle, to nije ništa specijalno, samo onaj ko vas pretuče, ubije ili bilo šta drugo, zbog toga što ste vi žena, LGBT, Rom ili bilo šta drugo, dakle, imate drugi identitet, kaznit će se strožije. Vrlo jednostavno. Naši tužioci i dalje to ne znaju. Naši policajci to i dalje ne znaju, a paradoks je da posle 10 godina, tačno 10 godina od kada to imamo doneto, mi imamo samo par presuda u kojima se to uopšte pominje. A takvih slučajeva je jako mnogo. Dakle, govorim vam koliko sve sporo u Srbiji ide. U Srbiji se menjaju stvari, ali ta sporost je toliko velika i drastična da je to i više nego neprihvatljivo. To je strašno i ja sam malo prepomenuo i to moraju isto gledalci da shvate. Dakle, kada se govori o torturi, u današnje vreme, dakle, nekada tortura je smatrana kada vas ja udarim fizički. Danas se tortura smatra i stavljanjem u položaj gde vi stalno trpite patnju. Svakodnevno trpite patnju. Dakle, i možete to biti, dakle, kada ste svakodnevno sistematski diskriminisani. To se često kaže za Rome, ali, ja mislim, je trans zajednica, i to se navodi u presudama Evropskog suda, je u toj konstantnoj patnji. Dakle, ne mora neko da pretuče na orako. Stalno ima problema, sistematskih problema. To je već, država je onda kriva za to što nije sprečila torturu. Dakle, to je jedna... Očigledno da je cena te sporosti sve očiglednija. Za kraj, možda ne znate, ali i trans zajednica ima svoju zastavu. Nju čine 3 boje, to su bela, roza i plava. Ja nemam tu zastavu kod sebe. Sećam se kada je izgažena i odneta na Trgu Republike. Imam 3 bojice u tim bojama i čini mi se da su baš lepe boje. Gledali ste Tabu.